Mala sirena. Nekada davno u dubinama mora živeo je morski kralj Triton sa svojih 7 prelepih ćerki sirena. Daleko na otvorenom moru voda je plava kao latice najlepših različaka i prozirna kao najčistije staklo. Kralju je najmlađa ćerka Ariel bila miljenica. Ariel je imala predivni slatki glas i često je pevala svom ocu satima. I kada bi Ariel zapevala, sva morska bića pohrlila bi da čuju njenu pesmu. Dok je pevala, sanjarila je i razmišljala da upozna svet iznad mora. Kada bih samo mogla da isplivam na površinu i vidim sve te ptice i cveće. Voljela bih da sednem na stenu i gledam velike brodove kako plove i da posmatram šume, dvorce i gradove. Dozvolit ćemo ti da izviriš iz vode i upoznaš gornji svet kada napuniš 15 godina, često bi joj govorila majka. Kada je Ariel napunila 15 godina, dobila je i dozvolu od roditelja da izroni na površinu. Zbog velikog uzbuđenja, samo je izletela iz vode i po prvi put videla oblake i sunce. Ugledala je ptice i njihovo prelepo perje. Osetila je divni miris cveća i začula galebove. Smešila se. Bio je tu i jedan brod. Doplovila je do njega i stala da posmatra čudna bića na palubi. Ariel je među ljudima primetila mladog i zgodnog princa. Zaljubila se u njega istog trena, ali iznenada počela je oluja. Kiša je padala. Nemilosrdni talasi razbili su brod. Princ je pao u more. Ariel je zaronila u morske dubine da ga izbavi. Nekoliko puta je morala da zaroni i tada ugleda mladića kako bez svesti tone na dno. Mala sirena je uspjela da mu pomogne i da ga izvuče na obalu. Kada je čula vojnike koji su tražili princa, Ariel se sakrila. Iznemoglog princa odvedoše u dvorac, a ona ostade slomljenog srca. Ariel nije mogla da zaboravi mladića. Odlučila je da potraži savet od morske veštice. Dolaziš u pravo vreme, sve znam. To što želiš možeš postići jedino tako što ćeš i sama postati čovek, govorila je veštica. Pa mogu ti pomoći, ali tražim nešto za uzvrat. Imala je veštica svoju cenu. Ono što želim od tebe je tvoj glas. Neka bude tako, odgovorila je mala sirena. I dok udariš dlanom o dlan, veštica je učinila da mala sirena dobije noge umjesto peraja. Ariel se zatim vratila na obalu gde je ostavila princa. Princ se sve vrijeme vraćao na obalu, nadajući se da će sresti devojku koja ga je spasla. Kao kroz maglu, sećao se njenog lika. Kada je ovaj put ugledao devojku, odmah se svega prisjetio. Upitao je devojku da li ga je ona spasla. Ariel je sada mogla samo da klimne glavom. Princ je bio presrećan. Poveo je prelepu devojku u svoju palatu. Svakim danom princ i Ariel su se sve više zbližavali. Međutim, morska veštica je sve saznala i postala je užasno ljubomorna. Prerušila se u princezu i došla je u dvorac. Svojom lepotom začarala je princa. Veoma brzo princ i ta nova princeza odlučiše da se venčaju. Mala sirena se potpuno rastužila.
Ribice i rakovi su pomogli Ariel da shvati da je princeza u stvari prerušena veštica, pa je ona pokušala da spreči venčanje. Razotkrila je vešticu. Ova se razljutila, zgrabila malu sirenu i skočila u more, odvlačeći je sve dublje i dublje. Princ je istog trena skočio za njima u vodu. Odlučio je da spasi svoju voljenu. Vodila se žestoka bitka između princa i veštice, koja se odvijala i iznad i ispod površine mora. Sve je grmelo i posle nekog vremena sve se smirilo i utišalo. Isplovio je princ. Pobedio je vešticu. Čim je pobedio vešticu, njena čarolija je nestala, a Ariel je opet postala sirena. Ariel zaista voli ovo ljudsko biće, pitao se morski kralj. Da, radosno su potvrđivala sva morska stvorenja. Velika i istinska ljubav između sirene i princa je pobedila. Kralj Triton složio se i opet je pretvorio svoju ćerku, sirenu, u prelepu devojku. Triton se rastužio jer ga njegova mezimica ostavlja, ali je bio u isto vrijeme i srećan. Princ i mala sirena su se venčali i živjeli su srećno do kraja života.